Ne bre. A da. Dva brata. Tri šešira. Četiri konja debela. Sedam sekretara skoja. Sedam samuraja. Deset ljutih gusara. Tango i Keš. Rambo 3-4-5. Saša i Popović. Lea Iš. Paja i Jare. Mis Sveta. Svi oni imaju nešto zajedničko. U naredna dva sata. Guarana. Antidepresiju. Jej, idemo! Zaigre. Dakle, pričamo o kome lakše u životu, muškarcima ili ženama? Jeste. Da, zato što je sutra kreće to čuveno paklovanje, što bi neki Hvala rekli. Hvala ti Bože. Počinje mjesec za komentar. Mogu ja da najavim nešto? Počinje mjesec dana za neke pakla, za neke radosti, ali boga mi, bit će veselo. Bit će veselo, naročito muškarcima, kad vide račun na kraju mjeseca. Mislim, kreditni račun. A da, to je fora, znaš šta je fora? Zato što će one da uzmu naše kreditne kartice, pošto mi nećemo gledati ništa drugo. Pa šta da uzmemo kad nema, pa zašto da vas ujede, šta da uzmemo, ne razumijem. Ja ni nemam tu karticu. Pa taj fazo, pa dećeš pare na računu 12. u mjesecu, majke ti. I to je tačno, vidiš, o tom visokom datumu nismo razmišljali. Dakle, da. Muškarci će da sede, da češu ovaj, kosu, bre. Jagodice. Pa kosu vruće, da, pa će može. Da se znoje, jeste? A mi žene... To se ja razumio, testis. Ne znam. Možda zato što sam ja rekla mošnice. Niko sad neće to razumeti. U svakom slučaju, kakav nam period sledi? Šta žene treba da rade? Šta muškarci trebaju da rade? Zašto je? Nekako su u ovom periodu uvijek pokreće ono pitanje da li je lakše muškarcima, da li je lakše ženama? Je li to samo u ovom periodu ili hoćete da pričamo o tome generalno? Ja bi o tom periodu generalno. Ajde. Znaš šta će da nam kaže? Mi imamo PMS, mi rađamo... Yes. Da. E, ali ste to sami smislili vas? Ne, to je ono što žene uvek govore. Neopušteno, naročito u današnje vreme muškarci i muški poslovi i sve ostalo što vaša nejaka pleća trpe, ja stvarno nemam reći. Ne, u pravu si, ja sam prošao pored jedno 10 građevina danas da su sve žene bile. Pa da, u pravu si, ali vidim i ti gineš na toj građevini. Da imam odnosno, drugi posao, razumeš? Isto koji je ovaj pop ovde. Da? Pa što me zove grbavi? Pa zato nije što zbog građevine. Ruš? Ne, nisi razumeo. A nosanja? E, to je zbog građevine. E, to je zbog građevine. Kad si pao na građevini, ostala ti cigla. Izvini, zbog nosa te zovu kondora, ne nosanja, ali nećemo sad o tom. Dobro, okej, ajmo ovako. Dakle, antidepresija danas će biti burno sve do 18, ali ajde pre toga samo da vidimo šta je obeležilo 7 dana za nas. Tako je, sledi tedi retrospektiva. Mogu da obacim paru da su žene obeležile. Guarana, antidepresiju. Šta rade žene? Pa jesi morala da stisneš? Pa, eto. Pa šta će s dva navike da sam imala da uvatim, ja bi uvatila, ali ovako pošto nema, morala sam da stisnem. Dobro, čućemo retrospektivu u celosti, naravno malo kasnije. Šta ćemo da radimo sa 2 minuta do reklama? Ništa da pričamo o ovoj Ništa da pustimo ovu muziku, stvarno. Dakle, 011-3089-399-0684-0650. Da, nemoj se udarati po čelu, sve je u redu. Dakle, ovako, Guarana antidepresiv. Da li je lakše biti žena? Da li je lakše biti muškarac i zašto? Tražit ćemo neke konkretne primjere od vas da čujemo. Ili je lakše biti samo životinja? Da. Pa da. Kako je tebi, Popa, mislim, u tom stanju? To... A pa dobro, od kada se zove tako? 100 godina. Da, e, ajmo ovako, dakle, kad ste vi bili u situaciji da ste stvarno pomislili ono, da mnogo je bilo, ne znam, tipa u vezi si lupom, dečko i devojke, i kao, kad tip kaže što bi ja volao da sam tvoja devojka, pa da ja tebe malo tako jašam. E, nije to trebalo da zvuči ovo kako se zvučalo sada. Pa nisam te ni razumela, ali okej mi je. Pa nema veze, mislim, ono u smislu, znaš, da maltretiraš. Ne, dobro, čekaj, stani, evo ovako, momci, sutra počinje svetsko prvenstvo u fudbalu. Hvala Bogu. Hoćete sad da vas pitam kakvi su vam planovi i programi ili kasnije? Malo kasnije, zato što idemo sad na promo, neki malo marketinga i krećemo u ovu tu... U akciju. Jedna tura, jedna avantura. U polemiku, obrati pažnju sad. Guarana, antidepresiv. TDI, samo hitovi. Evo nas nazad. Da, danas u Guarana antidepresivo pričamo o tome da li je biti lakše muškarac ili žena, kome je teže, kome je lakše. Pravimo plan i program za narednih mjesec dana za ovo svjetsko prvenstvo u fudbalu. Mjesec dana pakla, kako za koga. Postoji ovdje tri vrste ljudi. Dobro. Jedan koji prati fudbal, druga koja ne prati fudbal i treći koji ne prati fudbal.
E, pa ćemo da vidimo, da, ko iz kog ugla i kako gleda. Ono što nas zanima jeste, koji vi savete prvo dajete muškarcima, ženama, šta radite tokom svetskog prvenstva, zašto je bolje muškarac biti, zašto je bolje biti žena, i čini mi se da već lagano zvoni 011-308-9399, halo. Halo. Halo, ko je? Ćao, Goran ovde. Ćao, Gorane. Šta radite? Pa evo, pravo ti kažem, koljemo se dok su reklame, znaš, i tako to, časkamo malo, svađamo se, gledamo kome je bolje, vama muškarcima ili nama ženama. E, pa pazi, to je neka tema večita koja niko neće pobediti, znaš. Mislim, dobro, a kako je tvoje mišljenje? Pa ja mislim da je nas teže. Naravno da nam je teže, bravo. No, tako. On je nekako, e sad to može da se, znači ako si u vezi, ako si u braku, sve to drugačije, razumeš? Pogotovo ako si u braku, onda moraš nekad i želim da poslušaš, razumeš, tako da, znaš, možda budući pa, da dođe do problema nekih, pogotovo koje je fudbal u pitanju. E sad, narednih mjesec dana ja ću imati puno problema oko toga, ali dobro, šta se radi. Ajde, kaži. Mogu jedno pitanje ti postavim? Može, druže. Imaš, znači, 11 mjeseci, stila, devojka s imenom Feriha. Ranjeni orao. Srce, izvinjam se što vas prekidam, ali ja, na primjer, ne znam nijednu od tih serija koje ste mi naveli. Ne znam života mi jer ne gledam to, ali vidim Pop je super upućen, muškarčina moja, pa me zanima šta sad, ajde. I onda? Da postavim čovjeku pitanje. Imaš 242 serije. I ona gleda, i gleda, i ti šta sad, kao ti mjesec dana ne možeš da gledaš fudbal? Ma daj, moj. Ne, druže, evo ovako, veri mi, samo kupi drugi TV, znači, nađeš 200 evrića, 150 evrića, kupiš TV i reši to, majke. Još ako imaš garažu, još bolje. Druže, idealna je kombinacija dve sobe, dva televizora, full pogodak. Dve žene. Dve. To bi bilo super. Ništa, uživajte, valjuće. Hvala ti puno. Hvala ti. Ajde ovako, pošto generalno da, naravno da svako od nas ima određeni stav, ali ajde vidimo neke konkretne priče koje ste imali, zašto je lakše biti žena ili muškarac, i uopšte zašto je teže. Pa može, evo vidiš, kaže gospodin, kupiš drugi televizor, rešiš problem. Vama muškarcima je teže zato što žene navodno gledaju serije godinu dana. Evo ja, na primjer, ne gledam ni jednu seriju, nemam vremena, ne pratim, ali isto tako smatram da nema... Ali nisi u većini, realno. Ne, slažem se, ali nemam ništa protiv da muškarci, eto, ajde sad kao, gledaju taj fudbal i sve ostalo, ali za mjesec dana desit će se jedno veče, mora da te zakači neki PMS, razumeš? Dobro. Tako da, šta onda? Hoću biti veštica ako te tri večeri za redom zamolim kao iskuliraj, nema veze, pusti Brazil, pusti Španiju, ovo ono. Ali ne, vidi, tokom svetskog prvenstva žene imaju veliku ulogu, recimo tip gleda fudbal, izgubi njegov tim, žena mora da ga uteši. To je tačno. Kako? Pa što se onda okreće ženi kad si je istarao iz kuće jer ti gledaš fuzbal? Njoj je teško, bola je noge, šetala je čitav dan, bre, išla po prodavnicama, šta ti je? Nama je gore. Pa nek digne noge, se vrati krv u glavu. Pa nema mesta, ti si ih već digao, srce na stopa, nema gde. Nismo se razumeli. Jesmo, odlično smo se razumeli. Pa dobro, svako diže noge onako kako ume. 011-3-08-9-3-9-9, ako zovete iz Crne Gore 068-4-106-5-0. Mogu ja sad nešto da vas pitam? Možeš, naravno. Vidim, napravili ste neko uputstvo za žene za vreme trajanja mundijala. Možeš, ajde. A imamo i, ne znam... Bolje, ajde da čujemo nekog, pa ćemo mi da nastavimo. Halo. Jeste, ljudi. E, Šone, legendo, pa bez tebe ništa. Šone... Ali kako su se obradovao kad sam čuo da je Olivia s vama? Au, brate. E, pazi, znači sad imamo sve frontove. Kaži mi, Šone, znaš o čemu pričamo? Znam i već mjesecima čekam da konačno tema bude na dnevnom redu. Dočekao si. Kaži mi ovako, znači tema muško-ženski sukobi, da te čujemo. Nisu sukobi, nego zašto je bolje biti muškarac? Na primjer, ajde. A šta si ti, Šone, u ovom slučaju? Slučaju. U svakom slučaju mnogo više razloga zašto je bolje biti muškarac nego žena, ali dobro, sad nećemo ulaziti u to. Evo, recimo, jedan konkretan primjer zašto je bolje biti žena. Jel može? Može, Šone, ajde, izvoli. Ne znam koliko je to fair, nije na meni da sudim, ali svi su dobro upućeni u taj slučaj. Znači, ono, kad žena upadne u neki problem, a to naravno ne se odnosi na sve žene, kad upade u neki problem i sad pokušava da greši i naravno šta radi, izlači se na one svoje čuvene adute. Koliko je to fair, ne znam. Ja sam bio milion puta u toj situaciji da to doživim. Sad, šta vi mislite o tome? Evo šta ja mislim. Ja, na primjer, sesi i brkove imam na tatu. Šta ćemo u tom slučaju? Na šta da se vadim? Na pedu, ne razumem?
Ne, Šone hoće da kaže... Šone, za neme. Ako sam, ne, Šone, ako sam ja tebe razumeo, ti misliš situaciju, recimo, to jeste nepravda, recimo, zaustavi pandur tebe i mene. Ti onako stisneš nadlakticama ruki, grudi i onako poglaš ga... Ispadnu mi ove čarape iz brusa, šta? Ja kad pokažem grudi panduru, popijem kaznu, razumeš? Pa zato što imaš veće grudi od mene, pa mu ličiš... Ne, ne voli dlaka, ne, zbog dlaka. Ali vidio sam da neke ribe ne uspevaju tim svojim trikovima, tako da tu smo ne, na neki način pošteni. Tako da, eto, vidiš, uopšte nije nama ženama lakše. A evo sad, recimo, zašto je bolje biti muškarca, ne znam koliko je to razlog, ali evo, recimo, ovo, spominjali ste te serije čuvene. Mm-hmm. Ja ne znam koliko ljudi treba da budu, ne znam, poremećeni da gledaju te čudne serije, indijske, španske, turske, znači, to je za mene gubljenje vremena, ja to ne bi gledao ni za živu glavu, ali dobro, sad... I zato je bolje biti muškarac. Šone, nisu poremećeni, samo su besposleni, imaju previše vremena. Nisi upravo, Olivia, nisi. Jesam, ovaj, Šone, veruj mi. A Šone, mogu nešto te priupitam s tobom? Pitaj, slobodno. Ne, hvala ti. Hvala ti puno. Recimo, ćeš gledati ovo svjetsko prvenstvo? Ako budu neke zanimljive tekme, možda, mada... A da, inače nema to. Inače ceo svet učestvuje. Ma kad si na svetskom prvenstvu vidio zanimljive utakmice? Kakav sam baksuz, uvek predviđam neke gadne mečeve, ne samo u fudbalu, nego i u svim drugim sportovima i zato ja pogledam samo ono kad je pred kraj ili eventualno pogledam posle u snimku. Tad sam najopušteniji, najrelaksiraniji. Da, ne voliš da se stresiraš. Jasno mi je, Šone, hvala ti puno. Tako si nam sada dobro objasnio. Šone, ti se ponovo javi, hvala ti puno. 011-308 nisam ja, 011-308-9399. Onda ovo neka čudna ruka ušla. Ruka, da. Ja da sam to rekla, pogrešno bi me shvatili, no, ovako da, ništa. Da, dakle, 011-308-9399. Olivia, šta je offside? Pa offside je kad dodaš loptu tamo kad više nema tvojih igrača, on je jedini. Ništa, nećemo o tome. Ne, žene su se od pamtiveka bolje razumele u fudbalere nego u fudbal, tako da što se mene tiče, tu se priča s fudbalom završava. Imam par drugara koji su mi stvarno ono, super fudbaleri. Ima tako... definicija super, šta je ofsajd, to je kad žena izađe iz kuhinje, jel taj neki pravi? Za vreme... Pitao sam neče, u fudbalu, ljudi, nemojte... Za vreme, ne, pa ofsajd je kad žena izađe iz kuhinje za vreme trajanja svenskog prvenstva. Tako je. Deći pošla, milice. Nije čekala polo vreme, da. E ovako, dakle, postoje ta neka pravila za žene za vreme trajanja mundijala. Izvolite, momci, poklonite se, počnite, pročitajte da vidim dokle ste stigli. Meni ovaj prvi, stvarno, onako idealan, a to je ako žena u sredu utakmice kaže Cristiano Ronaldo je dobar frajer, odmah izlaze napolje. Jo, nam pojmo zbog čega, znam pa da je ona... Pa što, istina boli, ne razumeš? Nije, nego, ma ne, jeste on dobar frajer, verovatno čim pegla onu Irinu. A zato je dobar frajer. Ti imaš pare i ja bi bio tako dobar frajer. Ne, pa evo Monika Seleš. Pa i mene da pegla Ronaldo, ja bi bila Irina, šta ne razumeš? A nije do para. Nije. Pa do ljubavi je. Ma ne, znaš, kad Ronaldo stane na novčanik, vi ne znate koliko on komunikativan i šarmantan. Dva metra ima onako. Lep, lep. Da, naravno. Dosta. Pa čita čovek, znaš. Dakle, ima jedan, meni sviđava tačka 3. Izvoli. Pravilnik ili ti upustva za žene za vreme trajanja mundijala. A to je ovako, verovatno ću se kladiti na neke mečeve, pa ako vidiš da sam nervozan, nikako ne govori. Ne govori sledeće. To je samo utakmica. Mm-hmm. Onda, zašto? Napusti to, pobedit će sljedeći meč. Mm-hmm. E, kaže ovako, meč sam rekao. Kaže ovako, kršenje ovog pravila može direktno dovesti do raskida ili razvoda. Potreba stoji ugovor za brak. Predugovor. Predračni. Halo. Okay, 011-308-9399, ako zovete iz Crne Gore 068-400-650. Kaže, ajde. Ja sam tebe teo da pitaš. Ovo četvrta stavka ugovora. Mm-hmm. Sek je za... Sek. Pa zato je zabranjen. Sek je zadul. Seks je zabranjen tokom mečeva. Inače, to se ne radi često. Ne znam, to neće da ulazim u vaše sate. To, nemoj da nudiš samo da bi dobila pažnju. Da li je oral dozvoljen u tom? Samo ovako, prva stvar, seks je zabranjen u toku mečeva. Tačno, zato vi muškarci gledate mečeve, a mi možemo da vodimo seks sa strane. Ako je već sa vama zabranjen, razumeš? To je vrlo bitno postaviti sve to tako lepo. A šta ćeš ako svi muškarci gledaju svetsko prvenstvo? Pa ne gledaju, pođimo od tebe. Pa to je to, ja sam slobodan da žene varaju svoje muževe za mnom, ja sam to rekao 100 puta. Imamo neko na vezi. Halo. Halo. Znamo koga će da bijemo. Halo. Jo, žena, halo, ko je to? Ivana od Novog Sada. Kako si rekla?
Ivana. A, čao Ivana. Ajde Ivana, pucaj. Ja moram da pitam mene sa samo ove, da li on stvarno misli da postoji muškarac koji bi izbacio ženu da kaže da je Cristiano Ronaldo bolji frajer od njega. Nisi ti to dobro mene čula. Ja sam rekao da muškarci lude kad u sred meča žena krene da priča, ne znam, njegov tim, na primjer, gubi ovo, ona krene, ja što je Cristiano Ronaldo dobar frajer. Ali nebitno, da li postoji taj muškarac koji... Pa naravno da ne, pobogu, pa naravno da ne. Pa ne, ako bi došla Irina, ja kajem ti izađi, a ti uđi. Ti, ti izvoli. Pa ajmo s mena. Pokaži mi šta znaš. Što se tiče teme... Recimo da je muškarcima lakše. Hajde. A zašto? Zato što piškimo steći? Pa mislim u toku svetskog prvenstva. Samo sednete i gledate. Aha, aha. Kad ste već kod tog piškinja, podsjeti me da vas pitam nešto, mnogo me zanima. Ok, mislim da ćemo u toj emisiji posle 12, a kaži mi zašto konkretno, ajde ovako da se ne baziramo samo na svetsko prvenstvo. Zašto je recimo neke situacije u životu misliš da muškarcima lakše nego ženama? Za neke? Pa recimo, ajde... Recimo, muško-ženski odnosi. Eto, šta se tebi desilo s nekim, na primjer, dečkom, pa je kao tvom dečku bilo lakše? Pa recimo sve. Ja govorim o prilaženju. Recimo, meni se sviđa neki momak, ja sigurno neću prići njemu zato što mi se sviđa, jer sam žensko. Ivana, nisi to trebala da kaži. Ali danas nešto malo obrnulo ove situacije. I znači, njemu je lakše jer će on morati to da uradi, ne kapiram. Pa sad se obrnula situacija, kaže devojka. Pa sad žene moraju da prilaze, pa je nama deže. Pa nije baš isto. Ne čečkaj nos. Enese. Dobro, Ivana, hvala ti kako tako si nam malo pomogla, mislim, nama ženama. A sad moram da se vratim na ono piškinje, dečaci. Ove, pošto, pa zanima me, mislim, evra, pa imam vas da. Dvojicu tu, pa me da. Zanima ko će kome ako neće svoje svoje, mislim da kaže. Ja čekam. Kad smo već kod toga kome je lakše, vama je svakako u tom slučaju lakše, osim ujutru. Pa me zanima kako vi to tako ujutru. U, kad bi znala koje su to metode. Golgota? Borba. Golgota? Je stav na šakama, to je ja. Zato se odaljim, naciljam. Hvala Bogu, iskusan sam. Pa malo se nagneš napred. Ja ne bih rekla po onome što vidim svakodnevno u WC, ali okej, okay, ne mora da ste vas dvojica, pa ne mora da znači. A pa to pozdrav za naše kolege, naravno velike, da. Imamo nekoga na vezi, halo. Halo. Halo, ko je? E, ovde je Kim iz Debeljače. Samo bih da naglasim da se ne slažem s ovom prethodnom koja brani Cristiano Ronaldo. Znači, to mi je... Ono, normalno da postoje takvi muškarci kao što ti misliš, jedno da ne postoje. Ček, samo jedno stvarno bi izbacio, izvini, stvarno bi izbacio devojku, ženu, nebitno iz kuće, ti kažu u sred meča da je on dobar frajer. Pa da, mislim, ono... A što je, zato što se on depilira ili šta? Pa da, zato što je jednostavno isfurana, ne volim te isfurane, otko znam. Ali je dobar fuzbaler, čoveče. Pa dobro, pa valjda ti je to najbitnije. Meni, što meni to znači. Ali ona nije prokomentarisala, on je dobar futbaler. Pa zato što se u futbol ne razume. Pa da, ali kao koriste da je frajer, znaš. A nije, realno nije. Nije? Pa nije, svako bi, realno svaki muškarac bi kad je nervozno odreagovao na taj način. Majo. Pa upravu se, Majo. Nema strasti dok se dlaki ne umrce. Naravno. To je to. Pa. Yes. A ti je res, ne možeš se čačka u snos. Moram, teo sam da je gađam, nečem, nijem ništa pored sebe. Hvala ti, druže, puno. Ćao. Halo. Ko je? Čujemo se. Postavili ste loše pitanje, niste trebali da pitate kome je lakše nego kome je teže. Sve jedno, evo kome je teže. Da. Pazi ovako. Žene PM-e moraju da nose dete za vreme trudnoće. Muškarci moraju da rmbače posebno na građevini. Jesi. Mm-hmm. Dakle, onda ovaj muž ne zna da li ga žena vara, onda kada ovaj dođe kući nju boli glava. Znači, tu se ne zna kome teže. Da. Tako da, a za ovo, za ove serije, to stvarno mislim, evo ja trpim torturu od strane moje majke, a sve mu gledam ništa dok ne gleda serije, gleda se žive, tako da... Tebra. Ima tu malo dubljih razloga. Pazi se ovo, kad žena pusti goluba u društvu, ti mora kaži da si ti, ili tako? Naravno. Kao iz ovog vica, pa da. Pa je li je tako? To nije tačno, pa žene kada puste goluba, mi kad prdnimo to miriše na ljubičice. Jeste, proći na sve žene. Žene nekakje, vi to ne znate. Stvarno, to je sve upakovano. Pa tako, kad slušam svoje drugare i njihove prepodobne devojke, to je sve tako, vi to ne razumete. A što moraš da kažeš da si ti pustio goluba, ne razumeš, šta? Pa da ne okvire nju, da budeš džentlman. Pa udariš ako mosto, tako je, maco, vidi kako si zdrava. Manje dinar doktoru, ma da. Kaži, izvini, molim. Ja za tebe ne smijem ti pustiš glasove, ali ne namer. E, pa možda tako delujem, znaš, ali okej. Pa ne znam, ja samo kažem moje mišljenje.
Pa mislim, u našem odnosu generalno više ja to radim. Enes ne pušta gasove, Enes popušta. Ali nećemo sad o tome. Dobro, hvala tebi puno, druže. 011-3089-399. Zašto je teže biti muškarac? Zašto je teže biti žena? Znaš šta, imamo i ono prvi date. Znaš, zašto da, muškarac uvijek mora da plaća? Mada sam ja lično pobornik da treba da plati uvijek. Ja nisam. Ti si govorio to ne, da ne bi žena, jel? Prvi poljubac, ne, nego, generalno, pitanje za muškarca je zašto je problem da plati žena. To sam htjela uvek da pitam. Ne znam u čemu je problem tu. Kako onda smo mi ja? Ne, mora prvi, ne mora prvi, neki, nekad, nešto, šta god. A drugi, treći, četvrti put nije problem. Pa to, imaš i ono, evo, neko mi je poslao super poruku, kaže, kad muškarac izdržava ženu, on je šmekjer, kada žena izdržava muškarca, on je mlakonja. Ista stvar je sa ženama. Kada nju izdržavaju, ona je sponzoruša, a kada ona izdržava, onda je muškarača. Razumeš, pa bude da pušta gasove. Ja bih volio da nađem tako neku majke. Halo. Halo. Halo, ko je? Ja ne bih da se predstavim, samo bih nešto rekla. Ja sam žensko, ali Olivia mnogo priča. Pa volim. A znaš šta je još gore od svega? Mene zato plaća. Znam. Ali ja bih samo malo više slušam Popa Jenesa. Pop se uopšte ne čuje. Eto. Pope, pa deri se Pope, malo. Pope, daj, čuj se malo. Ajde, kaži ti ne. Hvala. Hvala i tebi. Halo. Halo. Kad pozovete 011-3089-399, nikad ovo nismo rekli u emisiji. Stišete radio i slušate nas u slušalici i onda možemo da pričamo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Obrenovca. Veliki pozdrav za Obrenovac. Dobar dan, pozdrav za Obrenovac. Kako ste? Jeste dobro? Jeste dobro? Jesmo, sada smo dobro, još se situacija normalizuje, nije baš kao što je bilo nekada, ali se nadamo da će biti bolje. Hvala Bogu i držimo fige. Da, naravno. Znate o čemu pričamo danas? Pa nešto malo slušam dok se me interesuje, malo ni slažem se i ne slažem sa mnogim ženama, dobro. Ali u svakom slučaju mislim da je ženama uvijek teže. U svakom smislu, pa teže mi zato što dosta veći teret moraju da nose u životu i kada je porodica. A jeste to, spijat se do kuće, taj teret, to je... Ne samo to, mnogo je tu stvari koje žena mora da trpi da bi zarad braka, zarad ljubavi, zarad toga da... Muškarac mnogo mora da trti. Da trpi, pogrešio si, čoveče. Čekaj, stani polako. A jel muškarac ne trpi tokom braka? Pa manje. Uf. Mislim da su žene, ja sam muškarca lično mnogo razočaran zato što nisam do sada, imam 30 godina i nikada nisam do sada upoznala čovjeka koji je spreman da učini za ljubav jedne žene ono što bi žena učinila za ljubav jednog muškarca. Pa nisi upoznala mnogi od nas. Evo Enes, na primjer, ja. On je prespreman za tako nešto. zaista mislim da su žene uvijek te koje su negdje podređene i zaista mislim koje su žene da te koje više trpe, koje su u nekom lošem položaju za razliku od mnogih muškaraca. Muškarcima se sve traška, sve toleriše i oni mogu sve. Nemojte tako, nije u redu. Mi mislimo baš suprotno. Mogu ja nešto da kažem? Ja bih želeo. Zašto je ženama teško? Pa evo, na primjer, u braku, bar kad kaže žena, devojka, kako god. Naprimjer, mi 9 mjeseci nosimo bebu u stomaku. Ne, ništa za to. Sve u redu. Onda kad sebe... Ko ste služili vojsku? Evo, imamo jedno koji je služio i drugo koji nije služio. Pa mi smo, ja. Dobro, šta ćemo s ovim koji nije služio? Kako se to veze? Ima ravne tabane, nije mogu. Nema to veze. Pa on je to uzeo kao primjer. Ja samo hoću da kažem da mislim da apsolutno vezili braku i tekako mogu da trpe podjednako muškarac i žena. To je tačno, ali sam htjela kažem, mi nosimo bebu u stomaku 9 mjeseci i onda se porodiš. Pa nećeš na leđima. Pa da, glupo je. I onda se porodiš i onda tata, ko svaki tata, uzme i izađe iz sobe da ga ne budi beba noću dok plače jer mama mora da je podoji. Šta? Ali ne kapiram. A čime ja da je podojim? Da ja nemam čime. Uzmi flašicu, nosi ljulja i da prestane da plače. Zdravije je majčino mleko, razumeš? A je, upravo ste. A što da mama toga, ne doji? Mi izađemo iz sobe zato što ste vi nervozne pa da vam ne smetamo, zato što ste ustale. Da ne bi razumeš? Nagrebali posle toga. Eto, viš, brate, iz najbolje moguće. To ti je to, ni krivi, ni duši. Mislim da je tu opet u pitanju žena. Tu mora žena da vodi tu... mora žena tu da se mnoge stvari pita, ali žena mora da kaže tom svom mužu, sve se žena pita, u pitanju, pa za neke stvari da. Pa zašto onda ide? Zašto muškarac treba da bude isključen iz takve situacije? Pa mi hoćemo da se rodi dete, da nosi dete i plus non stop da bude sa tim detetom i kad čovjek dođe s posla i kad kaže pridrži malo to i to dete, ne mogu da pridržim. Samo jednu stvar da vas pitam, jel vi mislite da je uvek tako kao što ste vi sad to ispričali?
U većini slučajeva. Pa nije. Pa muškarac je glava kuće, žena je vrat i tu se svaka priča završava. Pa okreće glavu. Da se razumemo, mislim da su i dosta žene razlikuju međusobno. Ja sam, na primjer, zato što sam baš žena koja je na 100 strana i ne može, ima mnogo obaveza i mnogo odgovornosti, mnogo brige, imam dvoje djece i majka sam i znam što znači taj teret. Jasno, dobro, da, to je već sve od primjera do primjera. Vama hvala puno na ovom iskustvu. Ima i takvih priča, naravno. E, mi moramo na kratke reklame, vraćamo se za 2 minute. Ja posle moram nešto da pitam. Za piškenje nešto? Ne, nije za piškenje. Evo ti, jel kažu i za uspešnog muškarca stoji uspešna žena? I posle mi se ne uključujemo, nemojte tako. Pa nije tačno. Pa nije, onda sam, idemo na reklamu. Ovo zamino se. Rest back yo. Oh yeah. 16:36. Goran antidepresiv, NS Pop je Olivia, jedan protiv drugog. Protiv trećeg. Dobro, ljudi, ovako, nastavljamo Goran antidepresiv, pričamo o razlici među polovima. Koji je jači pol, kome je lakše, kome je teže? 011-308-9399. Šta je ovo? Halo. Neko nas je pozvao iz džepa. Nešto nikad nismo rekli. Kad nas pozovete na 011-308-9399, stišite radio, slušajte na slušalici, jer jedino tako možemo da komuniciramo. Ljudi, zanimaju nas danas vaše iskustva. Ti si, Pope, nešto htio da pitaš malo pre, čini mi se. Malo pre smo baš pričali ti i ja. Evo, gledali smo se oči u oči, bilo je kao na westernu. Dobro. I za uspešnog muškarca stoji uspešna žena. Što se to toliko potencira ako kaže da nije tačno? A ko to potencira? Sve moguće, radio, stanice, televizije, novine. Kako si izmislio? Nisam majke, baš sam čitao u storiju. Ima ono kosmo savjeti, da. Jel? Yeah? Da. Vidim, čitalo, za, dobro, slatke moje. Ti istraživačko novinarstvo. Mi smo se spremali za ovu emisiju. Ok, slatke moje, dakle, ne znam, znam samo da i za uspešne žene stoje ostale koje gledaju u pedu. Halo? Može i da. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je to? Željko iz Zavetja. Ćao, Željko. Znaš o čemu pričamo danas? Znam. Ajmo, ko je po tebi jači pol i zašto? Kome je teže? Pa, znaš šta, svi kažu teže je ženama mnogo, ali ja se s tim ne slažem, zato što one se hvataju za to dete koje nose 9 meseci, a mi muškarci što rumbačimo već godinama, nosimo džakove crvene. Brate, mnogo glupo hvati na dete koje nosi 9 meseci. Čekaj, pa to je i tvoje dete. Dobro, da, i moja žena je nosila dete, ali... Pa da, ali znaš, neko je poslao poruku, ovaj, šta se hvatate više za to, nosili smo dete 9 meseci, a šta ćemo mi što smo ga nosili 20 godina pre toga? Tako da upravo ste, vama muškarcima je realno mnogo teže. Pa jeste, kako nije? Pa evo, pođimo od vas dvojice, evo ćete, pričamo o tome malo. Ne, ajde ovako, znaš šta, ono što mene zanima, samo da vidimo danas, da pokrenemo neku priču. Kad ste imali, ne znam, situaciju sa ženom, devojkom i tako dalje, da je baš bilo, recimo, sa stalika, u što bi volao, ne znam, muškarac, kaže sam ja žensko, pa da mene neko ovako tretira. Aman, ljudi, dođeš kući, šta ti je ništa, šta ti je ništa, šta ti je ništa. Te, molim te, 23. dan, šta ti je ništa, šta ti je ništa, znači ništa, ništa. Sigurno ništa, ćao, okreš se, jel ti više pukov film. 24. E, znaš šta je? Što mi nisi rekla odmah, šta ti je? Šta 24 dana čekam? Pa mi žene smo jednostavne, generalno, mi samo hoćemo da nam čitate misli. Ja ne znam šta je to sporno. Pa to je okej, ma da, bre. Pa ne. Jesi pročito nekad nekoj misli? Pa ja čitam, ali ja uvek pogrešno pročitam. Znaš, ja ne znam, neko misli tu na seks, neko na svađu, pa sad ti vidi ko tu greši. 011-308-9399, kad ste vi prošli takve situacije u životu, da ste stali i stvarno rekli, viš kako je teže muškarcima ili je viš kako je teže ženama. Zašto dolazi do tog sukoba među polovima? Olivia, zašto dolazi do sukoba? Ne znam, evo imam ovde nešto što ste pisali, pa me zanima. Kaže... Muškarci, zašto birate smerne devojke, fine, vaspitane, radne, vredne, one za koje će drugi da vam kažu, jao, kakvu suprugu imaš, svaka čast, a onda petak izađeš u grad, ono, čke, beogradske, totalno poludele, razumeš, zezanje, sesiju, ono i to. A, izvini, imaš i ti suprotnu priču, devojke traže nekog mirnog, finog i tako dalje, onda izađu petak uveđe i nađu nekog lošara, razumeš? A imaš i ono,
nađu manguba i hoće da ga promene. Zašto? Pa i vi nađete ravu pa hoćete da napravite od nje domaćicu. Ne može, mili, ne može. Može. Ne može. Može, Lanac, halo. Halo, koje? Halo, čao. Ćao. Maja iz Nikšića. Ćao, Majo. Veliki pozdrav za Crnu Goru. Maja, čula si o čemu pričamo? Čula sam. Ajde tebe da čujem. Ogorčena sam na muški rod. Zašto? Sestro, slatkarec. Da, vama je ovako najteže kad dođete s posla, da uzmete daljinski, da se zavalite i to je to. A šta da uzmemo? Aj, recite mi, molim. Ženu. Pa, na primjer, ženu. Pa, ne možete menja program. Ženu ili dijete da malo prošetate i tako nešto. Da. Tako. Priče nastavi. I pivač, mislim, i on je zanimljiv i tako nešto. Pegla nije loša. Ida, mom, nastavi, ajde. Molim, dečaci, šta je bilo? Ne, čekam da završi. I? Pa dobro, eto, ne znam i. Šporet je isto, okej. Okay. Šporet je veoma zanimljiv. Super, majke mi. Znači, onako, uz neki dobar tigan, znači... E, se ti slažeš sa onom teorijom da dosada ubija u životu? E, sam mi to kažeš, se slažeš sa mnom? Pa... Ubija, realno. A žene su uglavnom dosadne. Ne, nego ti da ne radiš sve to da radimo, mi bilo bi ti dosadno. Pa ne, bi znaš, to bi nekako bilo onako zanimljivo da vas gleda. A jeste. A tražiš muškarca koji će da lupi šakom o stoji da kaže se zna ko je muško, ko je žensko. Ma šta da lupi on, lupim ja od stoji, kažem, tako, ljubavi, samo nastavi, obožavam te. E, ali zašto čemu se radi? I treba muškarac da lupi šakom od sto? To svi kad tražimo, realno. Tako je, lupi šakom o sto i kaže, da, draga, kraj priče. Pa to. Ja ne znam da li znate, vas dvojica ima super, onako nešto, zove se veš mašina. Dobro. I tu ima neke dugmiće, onako uzmeš stvari koje si isprljao, čarape koje su ti se polomile. I čekaj, je li to ona sprava kad ja misteriozno bacim čarape na pod i onda oni uđu unutra pa izađu čisto odatak? E, to. Majke ti. Bukvalno 30 sekundi ti oduzme da ubaciš stvari, uključiš. I ona sve sama radi. Vidiš ti. Da ne veruješ. A znaš kako mir u kući donosi? Ne kapiraš. Baš ću da kažem, moj, da uzmem ovo špišinu. Dobro je, pora, majke. Dobro, 011-3-08-9-3-9-9. Za Crnu Goru je 068-400-650. Halo. Halo. Halo, ko je? Lola Novi Sad. Lola, što si nervozna, jel planiraš da nam očitaš sada? Ne, ne planiram. Okej, okay. Izvini, činilo mi se. E, ovako, prvo tema vam je... Potpuni promašaj, glupa jako. Šta je bolje, biti muško ili žensko? Ne. Svaki muškarac će reći da je bolje biti muško, a naravno da će pripadnice nežnijeg pola da tvrde da je bolje biti žensko. Ali ja bi o fudbalu. Ja mislim da su normalne devojci. Mislim da je normalne devojci. Ne treba muško koje ne gleda fudbal. Treba pustiti momke ovih mjesec dana da uživaju, da gledaju fudbal. Znači, mi ćemo za to vreme da se snađemo, kao što se uvijek snađemo. Tako da, ja ne znam šta vi tu pametujete, komplikujete, meni je to sve... Ja ću sad da se odjavim. Mislim, žena je rekla sve što ja mislim, tako da to bi bilo to. A to kako ćemo mi da se snađemo, to sad nije tema emisije, razumeš? Naravno, tako je. Ajde, čao, zdravo. Okay. To je ono, ušla, izdominirala, izašla. Okej, okay, dobro. Ono što nas zanima jeste baš ne, okej, okay, naravno će svako tvrditi da je njegovom polu teže, ali ajde vidimo zašto, koja se to situacija prošle životu kad je baš došlo od tog sukoba među polovima. Da čujemo Montenegro, halo. Halo. Halo, Montenegro, jesi čuo ovu devojku iz Novog Sada? Majke ti šta je rekao? Ma, deže, bre, mutiraj. Slušaj me ovo. Ja ti kažem. E, Semir iz Bara. Kaži, Semire. Alo, slušajte ovo. Skoro sam na Facebooku nešto izbacio neko kao priču te zašto Tesla se nije ženio. Mm-hmm. E, i sad je priča kao... Da, zato što je pametan. I zato, slažem se ja sa njim. I sa mnom. Slušajte ovo, on je rekao da su počne žene da se takmiče sa muškarcem da u svemu bude bolje. Da, jeste. Pa to je zato što su muškarci počeli da više da se depiliraju nego žene. A nije to zato. A nije. Evo ti sad sve vreme pokušavaš da se nadvikuješ sa momcima da ti ispadneš. Znači, to pa ja sam mala. Pa ja sam mala, ja sam jedna, njih je dvojica. Pa nema veze. A neki bi to na filmu voleli da vide. Ima super filmova s tom tematikom. Inače teže muškarcima, normalno, jer oni treba da stvore. A što, evo, znači, kako si ti prošao neke, ne znam, neke priče sa nekim devojkama pa si skapirao da je njima mnogo lakše? Pa, otkud znam, ali kad sam se ja zaljubio, znači, bilo je haos. Bio sam i prit na belokonje, ona je sve to iskoristila. A vamo kažu...
Šta kažu? Da si ispo konj. A ovamo, šta kažu? Ono, hoćemo princa na belom konju. Zašto? Samo da bi se igrala, je li to? Samo da bi jahala. Bezobraznica. Da im bude... Jest, hvala ti. Hvala Semire. Bezobraznica jedna iskoristila njegova osjećanja. E, bre, čovječe. Stvarno, bre, žene, ovo stvarno. Eto, vidiš. I posle kažu muškarci ovakvi ili nakvi. 011-3089-399. Halo. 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 Ćao. Ćao, ko je? Vlada. Vlada, odakle, izvoli da izložiš, kome je lakše ili kome je teže, muškarcima ili ženama i zašto? Nisam te čuo, ponajpo da te zovem sa mobilnog, tako da sam, evo, vozim iz pravca Kruševca ka Prokuplju, pa evo. E, pa dobro, ti si na magistralnom putu, pretpostavljam. Da. A kome je teže, a kome je lakše po tebi, muškarcima ili ženama i zašto? Pa pazi, malo te slušam, dečko kaže za nešto za vojsku, pa za porođaj i to sve. Imao sam poručnik u vojsci kad kaže... Šta kaže? Slušamo šta te, slušaj nas i slušalice. Kaže, žena kaže, ceo život ima da ti kuka, moje muke na porođaju i sve to. A ti samo kaže, ženo, ti ne znaš kako je poručnik Rajković. Ne, ja ne znam da li bi te, da li ste razmišljali ko bi te glumio na filmu, o, jaka priča, možda za scenu ranjen je orao, a mi imamo još nekog na vezi, halo. Halo. Halo, dobar dan, iz Obrenovca. E, veliki pozdrav za Obrenovac, opet reci mi, kako se zoveš? Jelena. Jelena, Jeco, jesi čula o čemu pričamo? Da. Ajde da čujemo tebe. Pa, žena, nju kad prvi put ima seksualne odnose, nju da boli, ali tako? Dobro. Izvini, molim te, možda boli tokom prvog prvi put kad žena voli da seks. Ne boli. Mene duša tebe boli duša, jeste, da, ali nju majke, boli nešto drugo. Gleda mi kako pati i ja patim zajedno sa njom. Kaže, pusti ženu da kaže i? Poslije nosi deset. Dobro, i? Kao da svake godine rađaju, dobro? Aha, pa ima da žena ko svake godine. Dobro. I i pa to ona to dete izdržala, tako? Dobro. Jer se s njim provazi ceo život i ostalo sve dok dete se ne... Kao i njen muž, da. Pa sad? Neki muževi ne rade. Šta recimo da? Neki muževi ne rade. Pa dobro, i neke žene to ne rade, da. Nije to, nego ne rade generalno. Mislim, inače, da. Dobro? Nisu zaposleni ili... Ili ja nisam skapirao čemu se... I okej, okay, i ništa, to je to. Ništa, ti si isto, majke mi, ovo je verovatno jedna teših priča, ja stvarno izvinjam, meni... Se osjećaš i ti malo kao mi radanje pola? Meni su suze malo navrle. Ali to je tebi Alimpić isto. Može opra nešto da kaže. Aj pa pozna Sanju Marinković, ajde. Halo. Halo. Halo, druže. Ajde, druže, ovo je ja za tebe. Ja sam, da. E, samo imaš veliki pozdrav, ako se sećaš Vlade... sa Lagune, Donje Lagune. Ćao, Vlado, care, brate. Sećaš, Vlado. Vidiš da Vlada ima tužnu životnu priču, poznaje me od ranije. Halo. A, puče veza, se izvinjam, nisam da. Toliko brzo. Puče ono. Veza, koseljačka peta, 011-3089-399. Ajmo da vas čujemo. Evo, Crna Gora, halo. Halo, Marino. I Podgorice. Marina. O, dobar dan, Podgorica, kako smo? Dobar dan, čujemo čemu pričate. Želim samo da kažem, uvijek kad se depiliram, proklinjem ženski rod. Ja isto. Ali zna duša ga proklinjem i uvijek govorim da ću da rodim tri sina. Znači, žensko ne dolazi u obzir. E, ali gledaj to s vedrije strane. Mislim, to što nas boli opušteno, računaj da boli i 50% muškaraca, pošto je tako vreme došlo, da sad i oni moraju da čupaju te kedla, znaš? Kao, imaju ljepše obrve nego pola žena. E, to je tačno. A da, i tu su bre pojedinci, maj. Pa vi što imate obrve lasta, to je već druga stvar. To što su sastavljeni. A čekaj, to su obrve. Da. Ja mislila šiške. Ja mislila šiške, ti spustile to, da. Pazi ovo. Kaži. Znači, ima još na fora. Ajde. Žena kad prvu noć da, ona je zna sa što. Jeste, dobro. Ajde, ja ne znam. Karaca je to mnogo bolje i mnogo jače. Ništa nisu manguci. To je predrasuda. Ko je rekao nekoj devojci zato što je dala prvo večer da je ovako i onakva? Niko nije izašao s njom. Tu su cenjene devojke. Ti si meni priču, pošto. Ne, ja kažem da cenim takve devojke koje daju prvo večer, majke mi. Da. Vidim, zato imaš devojku, vidim. A mogu nešto samo da kažem iz ovog tog depiliranja i to? Da. Žene, dakle, stavljate botoks, lažne kukove, silikone, sve zarad lepote.
Jel tako? Što kukate? Pa, pazljivo. Izvini, molim te, samo da se nadovežem na popa. Izvini, molim te, složit ćeš se 100% sa mnom. Evo vidiš, oni kažu, mi žene stavljamo kukove, vadimo rebra, stavljamo silikone u usta, u grudi, ovo ono. Dobro. Da bi od frajera, da bi napravile sebe na ribu. I to sve nas boli. A oni popiju dva vinjaka i od skota naprave ribu dok trepneš. Ništa ih ne boli, bravo, ništa im ne fali. Bravo. To viš kako je njima lakše. To je zato što smo mi dobri, razumeš, štedimo ti pare. Ajde. Mene neki. Ovaj, žena se pojavi runjava i zlakava i žena kao mamut. Znači, muško da kaže, ženo, jesi li žensko ili muško? Njima ne. Tepih na grudima, sve je to muzeljno, sve je to fenomenalno. Ako žena nije tako. Enes, ovo je nešto na tvoj račun, pa sad ti odgovorim. A šta, ne, šta, nije. A dobro, izvini, pa čekaj, jeste kukale na ove što se depiliraju? U čemu je problem? Da, brate, ti si baš preterao. Nije, šta fali, vidi. Ništa, hvala za Montenegro. Imamo još nekog, pa idemo na reklame, pa se vraćamo u program. Halo? Halo. Ćao, čao, Marko je. Ćao, Marko. Marko, izvini, inače nije loše biti dobrotvoru. Sa tim spotovima. Danas je više tih tvora nego tvorova, nego dobro tvorova. Halo. E, pozdrav. Ćao. Nije se ovo sad, ja sam kada podelim svoje mišljenje. Živim sa Wellingtonom već 3 godine. I sada, kažem vam, 3 godine delimo iste probleme. Tako da nam je podjednako teško. Naravno, ja još pogotovo ovakve stanje u državi, teret moramo da delimo, inače jedan ne bi izdržao. Mada, sa druge strane, mi muškarci kao Balkanci imamo i taj neki teret koji se gleda u financijskom smislu. Naravno, da. I mi, na primjer, opet kažem muškarci, nemamo neki pentil da kažem da zapačemo da nam bude lakše ili to se ne razmišlja na taj način, a tako sa muškarcima. Naravno, da. Kad im je teže, one uzmu zapacu, mi ih razumemo, yes, utješimo. Okej, okay, ali pazi ovako, kažeš živiš 3 godine, je li tako sa devojkom? Tako je. Mučenič. Nije tebi, brate, lako. Majke mi, svaka ti čast. Uz tebe smo, druže. Kaži... Upravo smo na autoputu krenuli na more, ona me gleda i ne vjerujem šta priča. A ne, srećniče. Blagiš se tebi, kaži mi, molim te, da živiš 3 godine sa devojkom, šta si ti, koje ste vi najveće probleme imali od kada ste počeli živite zajedno? Pa znači kako, evo mi smo diplomirali, malo se ne u isto vreme. Ja sam našao posao, ona je još uvek zapuštena. Sada, jedan od najtežih problema jeste kad dođem kući, onako umoran sam, a opet je ona nervozna što nema ni posla, nema ništa. Sama je u kući ceo dan kad raspremi kuću. Ja sve razumem to i sigurno ulaže puno sebe u to raspremanje i sve. I onda kad počne da mi, Pa ti pitak šta je sve uradila taj dan. A samo jedno pitanje, ajde, kad si već rekao da putuješ devojkom na more, da te gleda i ne veruje. Kaži mi, kako se osjećaš sad, s obzirom da znaš da ćeš da, evo, 10 dana dok se vratite s mora, biti budući bivši dečko? Je ti to okej sad? Nije, neću. Ne, ništa, samo onako pitam. Ajde, ona je razumna devojka, Jeste, hvala. Parkiraj sa strane pa se čujemo, ajde. I za kraj imamo još nekoga, halo. Ovo ne znaju ti na dobro. Ajde. Ako već kažeš da je ženama teže, onda mi odgovori na sljedeće pitanje. Kako očekuješ da vam bude lakše ako sve žene na ovoj planeti rade po principu, zašto jednostavno kao može komplikovano? Pa čekaj, kako to, otkud ti znaš da su sve žene? Ti, brate, stižeš na sve strane, mogu da primetim. Pa ne, mislim, to je uopšte pravilo, zlatno pravilo. Pa ja ne znam da je to zlatno pravilo. Dobro, mislim, glavno, dobro, nema veze, ajde. Da. Ali znaš šta, znaš u čemu se radi? Žene fenomenalno funkcionišu u svom kršu, haosu i komplikacijama, da, vidim, kapiraš? Pa ne znam šta je problem, ili imaš ti problem ili ja? Ne, ja nešto ne znam u čemu se radi sad. Brate, nisi dobro prepisao ovo pitanje. Ali izvući ćemo se posle reklama. Hvala ti što se javio. E, idemo stvarno na kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo, a očekujemo da čujemo i vas kad ste imali taj najveći problem sa suprotnim polom. Antidepresiv, pop i NS jedan protiv drugoga i tako. I brat Olivia. I bata Oli do 6. Pričamo o tome kome je teže, muškarcima ili ženama, ili kome je lakše, kako hoćete. Ko je u prednosti, ko kako
funkcioniše. Ide svetsko prvenstvo u fudbalu, pa malo pričamo i na tu temu. Stvarno, hvala Bogu, malo da odmorimo i mi žene. Postoji ona druga strana žena, ali stvarno, dakle, nisu sve žene ono i sezona. Ja, pa mislim, užas, haos, čoveče, mjesec dana neću vidjeti muža, mislim, ovo je katastrofa, on će samo da pije pivo i on neće ništa raditi. No, sve će biti sa drugarima i tako. Međutim, postoji i druga. Pa da, postoji, ali postoji i druga strana žene, kao, Bože, hvala ti da se odmori malo i da radim šta hoću. Bravo, to su pametne žene, idi bre, vidi se sa drugaricama. E, i ajde malo da vidimo ti muško-ženski sukobi. Možete da nam ispričate neku svađu, pa da vam nađemo rešenje. 011-308-9399. Halo. Kako je tebi dobro, brad. Pa dobro, što se... Neka nek otpeva do kraja. Hvala puno. Da li te boli grlo sad? Ne, ovo, brad, to sad izgleda. Dobro, ništa. Okej, okay, možemo lagano da završamo. 011-308-9399, halo. Halo. Halo, ko je? Bravo, Zoran iz Beograda ovde. Ćao, Zorane. Moram se da se javim, ne mogu da izdržim. Mene živo interesuje zašto. Šta je glavni problem ovako kod žena, onako? Šta? Što mislim da je glavni problem? Mislim, one njima je teže zbog toga. Zato što su osjećajnije. Emotivnije. Evo kako. Znači, ja kad hoću da izađem, nebitno, imam ženu, decu, drugarima, ja izađem i to je to. Idem. A znači ne brani mi žena da idem, a dobro. Sad ja kad ženi kažem idi i ti, drugaricam. Dobro. Nije problem. Kaže kao, ali kako možeš da ostaviš dete, tebe, kako ti nije žao? Ja. A duša, duša. A to je to, pravo si, da. Kao, pa ja zbog toga neću da idem, kao, jer meni je žao da ja ostavim decu i idem tamo kao da bađi. Jest. A, još se, zezam, a ti kao mrtav hladan, kao, ideš i kao to. Koliko smo mi mile i dobre. A znaš šta je najgore, što u takvim situacijama žene obično i ljute kada imaš devojku. Znači, stvarno ste bezobrazne. Ali samo ti kažem, ne, ozbiljan problem nastane kad ti švalerka sazna da imaš ženu i devojku. To je katastrofa. I onda se sve ljutite. A zato je organizacija najbitnija, znaš. Kako saznaju, to mi samo nije jasno. Pa ne mogu sad ti kažem, neprijatno mi je. Hvala ti mnogo što se javio. Halo, ko je? Halo, dobar dan, Snežana. Dobar dan, Snežana. Na temu kome je teže, muškarcima ili ženama? Definitivno muškarcima. Objasnite, ja vas podržavam. Zato što radim i muški i ženski posao. Grozan je muški deo posla. Odvezi, dovezi, nađi mehaničara, zameni gume, nađi vodoinstalatera, sačekaj ovo, otprati ono. Grozan deo posla. Znači, a ženski deo posla je? Ma, ženski deo posla je, ba šta, to je bez veze, ono, nešto skuvaš, postaviš, Bravo, Snežo. Bravo, ja isto kao i ti radim i muški, ženski posao i mogu ti reći, teško je jednima i drugima, meni je najteže. Kako vas dve piški? Pa sijalice, ljudi, vi znate da postoje sijalice sa oznakama. Da bi zamenio običnu sijalicu, treba da imaš 10 oznaka, jer sve naravno su različite. Pa vidi sad koliko je ženama teško. Odakle mi znamo koje su oznake za koju sijalicu? Što je najgore, ni ova dvojica preko puta mene ne znaju. Muški posao, a gde ono, odvezi dete na, ne znam, ovde, onde, vrati ga, gde zameni gumu, gde lupati auto, ne znam šta mu je, a gde skuvaj devojku, ženu, šta god. Stani samo sekund, jel imaš muža, dečka? Pa nemam, razvedena sam. A što si se razvela? Pa što se razvode ljudi, ne slažu. Evo što, molim te. Zato što je ona radila muške poslove u kući. Ne, sad ću da ti kažem. Ne, razvela sam se, on je našo mlađi i lepši. A vidiš da je to teže. E, moja Snežo, pa ti posle menjaj gume, sijalice, lupa nešto u kolima, ti vozi kod mehaničara i slično. Ne, to ja radim od kad sam sama. Aj, pa viš, to je posle razvoda, da. Posle razvoda žena ukapira da je u stvari muški deo posla mnogo teži nego ženski. I sad ćeš sledećeg muškarca mnogo više da ceniš, zar ne? Nadam se da ga ne. Jel mogu nešto samo, Snežo, za kraj da ti kažem? Znaš zašto je našo mlađu? Nemam pojem. Pa da on to više ne bi morao da radi. Pa ja ništa moguće, više. Moguće. Pa na mladima sve to ostaje, znaš. Hvala, Snežo. Hvala. Halo. Halo. Halo, ko je? Halo, Sale ovde. Ćao, Sale.
Ej, upravo imam pitanje jedno za tebe. Jo, kad se ovako naoštre, znači, ajde. Pa nisam naoštren, nego zar stvarno ženski deo populacije, misli evo konkretno u narednih mjesec dana. Ajde. Da ne možemo da nađemo uspehu posle utakmica. Ko kaže da ne možete? Pa, bila je neka konstatacija pre nekih, možda 15-20 minuta, možda malo i više. Kako, posle utakmice se okrećete ženama da bi vas utešile kad vaš tim izgubi, jel to? Ma, a, ne, greška. Nego? Ako vi već možete da nađete neku zanimaciju, pa znacima navoda, za vreme utakmice, znači, jel te? Da. Naravno, naravno sa strane. Dobro. Što ne bismo mi mogli da nađemo uteku posle utakmice. Vidi, poznajem jednu mudru ženu koja mi jednom prilikom rekla, dokle god ima neko ko će da radi moj deo posla, nemam ništa protiv. Divno, šta je ona jela pa je tako mudra? Iskreve buniće, koliko sam razumeo. Ok, ako ti misliš da to ide u našu korist, onda ok. Hvala ti što se javio. Jako zanimljivo pitanje, razmatranje fenomenalno, tako da, halo. Halo, čao, ko je? Milutin. Ćao Milutine. Ej Milutine, znaš da je to Olivia trebala tako da se zove? A ne, ne Dragutin. Dragutin, izvijem. Dragutin. Dragutin Guta. Guta. Od toga ostade samo Guta. Kaži Milutine. E, vidi ovako. Ovaj lik malo pre što je rekao kako se zove. Mi muškarci kad izlazimo napolje, ono, u grad ideš, kupi se, čao, idemo, tu se nalazimo i to je to, razumiješ. Samo ženama, ono kao, ne znam da li da izađem, bla, i onda tu nastaje problem, znaš, ali nije tu problem, nego sve su nešto neodlučne za bilo što u životu, bar sa mnom i u mom braku, ja hoću ili neću, znaš. Da. A s mojom ženom? Sad pa ne znam, pa čekaj, pa 3 dana razmišlja da kupi, razumeš, duksilicu ili šta gore. Pa dobro, kome je teže u tom slučaju? Pa naravno, zato što živimo s vama, je, ono. Treba to ishendlovati. I to je tačno. Rekla, i to je tačno. Da. Zato ćemo mi žene to da ishendlujemo. U pravom smislu te reči. Moram tebe nešto pitam. Pite znači, kad večeras odlučiš, mislim, odlučila si da izađeš večeras? Dobro. Kad krećeš da se spremaš? Ali ja nisam normalna. Dobro, nisam ja primjer koleginic. Za to. Ko, dobro. Ne. Pretpostavljam, postoje devojke koje se spremaju 3 do 4 sata, 2 sat vremena. Zašto? Ne razumem ni ja to, jer sam pobornik teorije, sve može se uraditi za 20 minuta, potpuno, za pola sata, evo, pola sata je sasvim dovoljno. I sad, zamislite. Ali znaš o čemu se radi? Postoji problem, ona vrsta problema kad deda ujutru rano ode na njivu, ponese joj lopatu i one nemaju čime da stave puder. Yes, i onda frka dok nađeš lopatu kojom ćeš da staviš puder, to traje. Ali to, ovo sve ima poentu, znači kome je teže? Kreneš da se... Pa nama ženama treba naći lopatu. Nije to, nego krećeš u 5 da se spremaš. Ja se spremim u 9, u 10 izlazimo. Tebi treba još sat vremena, znači u 11, već kasnimo. Da li si ti mene nekad čekao? Ne tebe, ne. A ne, pričamo generalno, da, to ume da bude problem, ali nije ni uvek to tako. Tu sam skroz na strani muškaraca, izvini što ti prekidem, ali će žene da ti kažu, pa znaš kako kažu, lepi ljudi uvek kasne. Jeste, da, zvezde uvek kasne. 011-308-9399, halo, ko je, halo? Halo, Ivana od Afet iz Novog Sada. Ivana, čao. E, i moram da odgovorim onom što se svi samo žale što nose 9 meseci dete. E, to je najlakše od svega. Znači, najlakše od svega. Ajde sad, uzmi ti to dete od ujutru do uveče, ustaj ti noću i spavaj ukupno 3 sata u 24 sata, kuvaj, peri, teglaj, spremaj, pa da vidimo šta je teže. Dobro, da, ali zavisi kako se organizuješ sa svojim znači, mužem i zavisi kakav ti je muž. Ti odeš na posao, odradiš i kukaš kako ti dizao, ne znam, 3 gajbe piva i tebi je to bilo teško. Ivana, a dete ima 10 kila. Ivana, celog dana. Ivana, samo sekund, slažem se, da, u takvom slučaju je mnogo veći problem. Imaš ti bre mnogo muškaraca koji te kako ustaju i dogovore sa ženom tipa danas ustajem ja, sutra ustaješ ti. Znači nije to uvek baš tako. Ne, ali znaš gde nastaje problem? Problem nastaje kad muškarac takav dođe kući i žena hoće da te razonodi, njega boli glava, on je mnogo radio, pa ja hoću da ti pomognem, ti nećeš, ti pa ne dobro, daš. Pa dobro, ti uzmi pa mu operi na ruke, ovaj, veš, bar... Što mu ne daš kafetin? Pa ne da. Pa da. Pa uglavnom, ono, šta pije da mu prođe glava, ne znam, to mu i da. To nije problem, ako da. Ne da, onda imaš valerku, opusti se, to sve je okej. Okay. Tačno. Bez brige, 011-308-9399, halo. Crna Gora, halo. Halo, ko je? E što čini Ivano, što je to? A evo, tu ove tamo. A što je to, moje, brat? A ja, zamisli, koji nju sluša.
Kako mu je? A zamisli to, ja sam se, evo, ja sam žmurio i zamišljao nju da mi tako zvoca, izvoca, izvoca, izvoca. Debra, šta da uradiš nego da izađeš? Pa je tako? Slušaj, ja mislim da je ženama teže. Dobro. Neka bude po njihovom. A objasni, molim te, zašto? Nema potrebe da objašnjava, zato što eto čovjek hoće da nam učini. Da, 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 u pravu i to ti je tako. Ti lakše, lakše je tako, jel taj fazon? Ajde, čuš. Ma naravno, bravo, care, skraćuje se nervoza. Ajde, ti u takmicu poslije popije do pivo, pa neki onda radi to. To je tačno, evo ti si car, evo bez mene, baš ono, svaka ti čast. Ajde, vidimo se, vozi. Ajde, čao. Ćao, čao. Halo, halo. Halo, ko je to? Ko je? Ćao, Deki iz Mirjeva ovdje. Ćao, Deki. E, slušam i ne verujem i moram da vam kažem neke stvari, znači... Kaži. Ženama je mnogo teže nego muškarcima, evo, to ću odmah ti kažem. Zašto? I javno ću da priznam, pa vidi, zato, zato što nisam izvini, kada izvini, boli, razumeš? Deki, jel devojka, to... samo da pitam, jel devojka pored tebe? Nije, devojka je u kod kuće, devojka je... Ali sluša, jel? Ne sluša, ali vidi, sad pucam i na nju i na sve ostale. A šta je bilo, ajde pričaj. U suštini, što vi kažete, devojke se spremaju 5 sati, devojke se utežu, a kukovi, a silikoni, ovo ono. Pa ne sprema se ona, bre, da bi je ja video, nego tako zato što je. Ima komplekse od drugih tako riba, je, razumeš? Tako je, bravo. Dobro, bravo. Dobro, a kad bi izašla obučena u džak i slično, šta, ti bi je kao pogledao sa brkovima, dobro, mislim, šta ima veze? Vidi, ja imam dosta poštovanja prema tebi i ja kapiram da si ti mangup i to pedu i ostalo, razumeš? Sad u tim vodama. Družiš se sa popom, svima prijatelja se druže s popom, pope, sliko sam ti dupen, jedno žuči kad si stručno, ali nema veze, nećemo o tome. Eto, ja bar kažem pedu. Mene malo sramote sam. Da, kad sam čučno da radim šta? to ostaje muške tajna, vidim. Isto se i devojke, šalim. Jednostavno, devojke imaju komplekse prema ženama, a samim tim i prema muškarcima. I dokle god devojke budu vodile rat sa nama muškarcima, mi ćemo im ga dati, jel' tako? Pa normalno. Misliš na rat? Čudno, ja ga tako zovem. Pa ja o ratu i pričam. Pa nismo se razumeli, okej. Ne, samo jedna stvar, ne, za to definitivno jesi u pravu, jer gomila žena i priznaje da se ne sprema svog muškarca, nego za druge žene, zašto vole da jednu drugu olajavaju, znaš, i sve je to okej. Ali opet, zašto je tu teže njoj? Pa ti si, brate, kao muškarac, pored nje koji mora sve to trpiš. Opa, ništa. Duva, to! Vidim da duva tamo napolju. Ja ću je postaviti jedno pitanje, pošto ću uskoro reklame. Ček, ne vidimo samo još imamo nekome vezi. Halo? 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 Halo, dobar dan, ko je to? Milica ovdje iz Niša. Pozdrav, Milice. Super vam je tema, ne iscrpna. Pohvala za vas. Hvala. Ja ću biti kratka i efikasna, da ne kažem nešto na J. Grebitačno. Tako nekako. Dobro. Što se tiče onih mašina, ja sam jednom bilo, eto, neka moja priča kao u vezi jednom 2 godine. Dobro. I dešava se priča da ja saznam da nakon tih u toku 2 godine moj, ja te dotični, nije znao da uključi jednu običnu mašinu. Zaveš, naglašavam. Tako da, eto, pozdrav svim bivšim muškarcima. A samo stani. Je li radio neke druge stvari kako treba? Pa, možda je znao neke druge mašine da uključi, tako da mi nije bilo logično, razumeš? Pa dobro, on misli na seks. Jel da? Pa to je kompenzacija. Vidiš, u tome jeste problem. Žene mnogo ređe misle na to. Aj da je znao da radi i to ne bi bio bivši. Hvala ti puno. Raste ti nos, Milice, raste ti nos. Jedna stvar, za posle reklama, mora, ko je veća tračara, muškarci ili žene? A što da se bijemo bez veze ovde sad? Ajde, saznaćemo, ajde. Guarana, antidepresivo. Guarana, antidepresiv, pričamo i dalje o tome kome je teže, odnosno šta je lakše, biti muškarac ili žena, ili kome je teže, muškarcima ili ženama. Ide svetsko prvenstvo u fudbalu, pa smo se malo dotakli svih tema, međutim Pop je postavio jedno pitanje zbog koga ćemo se, kapiram, poubijati. Ne, zašto, samo da pitamo ko više tračari. Baš mislim da ćemo se vrlo lako složiti ko više tračari, muškarci ili i žena. Aj samo da čujemo nekoga koji ima na vezi, 011-308-9399. Ko je? Marija je. Zdravo, Marija, kako si? Da. Evo, odlično. E, dobro, Marija, znaš o čemu pričamo? Sad sam se uključila, ali sam skontala posljednjih 10 minuta. Ono, muško-ženski problemi, razlike, da. Kome je teže, kome je lakše. Sve sam skapirala, imam jedno, mislim, to je samo moje skromno mišljenje.
da su generalno ljudi velike ovaj, kukavice i da se samo gledaju kome je što teže i ko će više se žali. Aha, i da je da. Zapravo najteže savjesnim vrednim ljudima koji imaju osjećaj da se da ovaj život, da se u životu generalno treba da radiš da bi živeo normalno. I od kućnih poslova, znači hoćeš da živiš u čistom, normalno je da središ, hoćeš da jedeš, normalno je služ. A žene to stavljaju kao obavezu za života, mislim, ono. Znači čvarce koji odlično kuvaju, koji žive sami, koji umeju da koriste i veš mašine i sve ostalo. Znači žene koje rade muški poslove, treba da je poenta samo o tome da, da je najteže tim vrednim i inteligentnim ljudima koji ceo život slušaju drugi kako se žale. Znači samo je problem u tome što ljudi samo traže izgovore kako bi kukali. Tako je, izgovori su majka problema. Znači, bravo, znači, bravo. Počeš od opšte kulture u, u načinu života sve mi. Ja, znaš, sad na primjer lukom treniramo i sad na treningu radi toliko. Pa što? Pa nisi došao ti da vežbaš zbog mene, nego zbog tebe. Tako je, tako znači, je. A tako i nadalje, mislim, za sve u životu. Tako da mislim da je samo razumevanje bitno i da se ne, ne prave važni mnogo ljudi onim što rade, jer svi radimo i kad smo sami savršeno znamo sve da radimo, a kad nas neko razmrzi onda ne znamo ništa i onda to koristimo i tako. Tebi srećan i 8. mart i nova godina i sve od nas. A samo, evo, sad da te pitamo. Pitaj ko, me. Ko je veća tračara, muškarci ili žene? Žene. Mislim, jeste da mislim da i muškarci ne zaostaju puno jer su se to generalno poremetilo, ali opet žene, žene su, zato što ona, nadovezuje se neku ženu što je rekla, žene sve komplikuju, zato što su generalno mnogo nesigurne, muškarci su mnogo jednostavni, muškarci znaju što hoće, to je tako, dobro, imaju oni svojih mana, naravno nije sve da ja totalno ni podaštavam vrednost ove i važnost toga što žene kažu, ali ove... Vidi, provalio sam da treniraš pri tom si načitano, samo mi reci, da li sada ideš uzbrdo ili nizbrdo? E, uzbrdo. Uzbrdo, ovo su uzde si za uzbrdo. E, a vidiš, apropo tog ogovaranja, evo neko se, pa donekli složio sa tobom, kaže, muškarci tračere više, ali žene kad tračere su mnogo više zle. I to je tačno, i mi toga. Da, može da, tako. Generalno zle. Okej, okay. hvala ti puno. Ništa. Ajde, uživaj. Ja ne mogu, ja tračarim. Halo. Halo, ko je? Ej, čao Milutine opet ovdje. Ajmo, Milutine. Samo su malo ova Ivana i Milice iziritirale, ono kao, ova deca, okej, okay, vama je Bog dao da budete trudne, 9 mjeseci nosite decu, prirodno, 9 mjeseci posle toga vam treba da se regenerišete, tako? Normalno. Reci mi, jel bi ti da možeš bio trudan? Pa šta znam, nisam razmišljao o tome i ono. Dobro, ako voli ženu, da, volo bi ja da preuzmem to umjesto njel, ne mogu, tih drugih 9 mjeseci, kako se zove, neko treba da izdržava tu poziciju, da. A što no, žena to ne može? Zamisli, ma stoji ženska glava, o tome ti pričam, razumeš. I sad razumeš, zamisli situaciju da ti radiš 8-10 sati koliko kao konje, razumeš, da bi obezbedio sve što poželi žena. Dobro. I da dođeš kući još da čuvaš decu, razumiješ. A to što one seci i decu što su umorne i što ste oba nose decu, niko te ne tera. Dete kad zaplaću malo, ništa neće mu faliti, šire se pluća, to razumiješ. A, a Milici iz Niš, kako se zove, taj tvoj mlakonje, vjerojatno do pre nego što je s tobom počeo živi život s mamom, pa mu ljudi... Bravo. A žene da im je lakše, znaš, ko hoće sve može. Zato mi idemo u vojsku, vi ne idete u vojsku. Da, vidim, naročito posljednjih par godina. Hvala ti što si se javio po drugi put. Tuđa ova, kako se zove, ruka svrab ne češe, znaš. I posle bitke svi su heroji i ostale umotvorine. Pa ne, to više, šta ste se uhvatili za tu trudnoću? To je samo jedan u nizu tih primjera šta se dešava sa ženama. Dakle, generalno teško i jednima i drugima, ali malo samo da čačnemo kome je teže. Halo. Da, halo. Halo. Halo, ko je? Sale. Ćao, Sale. E, imam odgovor na Popovo pitanje, to jest na... Ajde. Ko više tračari, muškarci ili žene? Da, ajde, te čujemo. Pa mi. Muškarci? Naravno. Misliš? A čekaj, ajde, evo recimo ti sa drugarima, kad sednete, ono, konstantno tračarite, što govarate... Pazi, nije pitanje drugari. Evo konkretan primer, znači pre 15 minuta. Malo što se zakače sa, jel te, gospodom kontrolorima u gradskom prevozu. Dobro. Šta se desilo, znači, na drugom kraju autobusa? Šta? Pa ja sam pretukao njih dvojicu.
Koga bre? Pa kao kontrolore, nazovi. A kako? Dobre. Ono, imaš nunčake i to ili samo... Od prilike onako, ušao sam na Slavija i izašao sam sam besan na Voždovcu, ne. Pa naravno da si se iznervirao kad si morao da ih prebiješ, ne majke mi, baš ti... Cicko! Ne, odgovorio si mi na pitanje, hvala ti puno. Jeste. Kažu da, Olivia, je li istina, ali budi iskrna, bez ezanja, je li istina ono što kažu kad recimo sede pet žena za stolom, ona koja prva dođe do WC-a nagrebala je? Normalno. Okej. Okay. Pa šta je problem? Ne, ništa. Pa isto to čeka i tebe kad budeš otišao u WC, zato ja ne idem u WC. Sedi tu i trpi ga. Pa toliko, čuti piški u sebi, znaš. Odradiš klistir za ta danak 3-4 dana. Pa, kad znaš da ćeš sa drugaricama na kafu. Ili posle se viđaš s dečkom, sad već ko šta voli. Kažu da muškarci više tračare od žena, ali žene to rade sočnije i detaljnije. Ima i toga. Ima i toga, ali stvarno. Dobre, veruj mi na reč u mojim muškarci da budu znam, onako... Znam, s muškarcima se družim, zato i kažem. Pa to ti kažem. 011-3089-399. Halo. Halo. Halo, ko je? Ovde Jovana iz Prokuplja. Ćao, Jovana. Jovana, mogu te pitan koliko imaš godina? 9, ne znam da imam takav glas. Super si. Ja sam ti dao 27. Jovana, ajmo. Ovdje je 17 ili 16. Dobro, pucaj. Pa ja bih da pričam malo o podeli muških i ženskih poslova, gde po meni, verujem to većini ženama, teže. Mislim, razumim, ranije su muškarci imali da ore, da kopaju, da kose, da vuku plugove i tako dalje. Pa što na selu i dalje postoji, da? Retko gde, sad su mašine tu, mislim... Dobro, da, tako je. Ne, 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 svi para, mislim, dobro. Mislim da niko ne vuče plugove više. Dobro. A na druge strani žene su imale kućne poslove, da čuvaju decu, naravno u kući, milijardu poslova. A sada su ostali samo ti ženski poslovi koji i dalje sleduju ženi. Muški poslovi su šta da, mislim, smešni koje čak i žene rade, školuju se, danas i žene rade, sve se zapošljavaju, pridonose porodici. Koliko i muškarci. Dobro, ali misliš da malo sad i generalizujemo? Znaš, imaš ti žene naravno, koji su paraziti pa i muškarce. Naravno, uvek ima, naravno. Ali kažem većina i ženski poslovi, kuvanje, spremanje, čišćenje, pranje veša. Slažem se, da. Ali ono što nas zanima je sad da mi čujemo sad neke konkretne primjere. Znaš ko je šta doživeo, recimo sa mužem, ženom, dečkom, devojkom, znaš ono, pa da si pa pomislila... Pa nema šta doživljavam, znači tu situaciju vidim svaki dan kući, kod mojih drugarica, kod bilo koga, kod koga odem. Znači žena radi po cao dan i u kući, onda ide sutra na posao, radi ono što radi, donosi novac kući, čuva decu, vodi računa, a šta radi da li muškarac? Je košta pojao, da li je A šta radi muškarac? Pa muškarac radi isto što i žena, u suštini koji posao je, već koji posao radi, koliko je školu završio, to će da radi, a to i žene rade danas, tako da ja neku razliku ne primećem. Sem što žene više radu. Hvala ti puno, ali evo da vidiš kakvih ima muškaraca, stigla je pobednička poruka, još da je pročitaš. Ne znam na kojoj misliš, ja sam pozdrav, za Stockholm. Ne, da kaže pozdrav za Popa, Enesa i Olivi iz Novosadskog odreda žandarmerije koji se upravo vraća iz kopnene zone bezbednosti Kosova i Metohije, Preševo, i koji jedva čekaju da vide svoju ženu, devojku, decu i trpećemo ih ako treba, koliko god za ocele, bitno da su kraj nas i mi kraj njih. Ja vas Bravo. Volim, ja mislim da vas volim. Jel ima neki neoženjen ovde? Bože me sačuješ. Pa ne, mislim za naše koleginice ima ih ovde neodate koliko hoćeš. Pa ima, Boga me ima. Puno pozdrav i za vas i za vaše žene i sve ostalo. Pričamo o tračarenju, između ostalo, ko više tračari, stiglo mnogo poruka, ali slušaj sad ovo, kažem, sve se poremetilo. Ja sam u Stokholmu, a inače sam iz Crne Gore, imam 20 godina. Brate, u grad izađem, ne znam ko je muško, ko žensko, tako da ne bi znao ko više tračari kad ne znam ni ko je ko. I to je stvarno tako. Da, to je već sad malo onako poremeće nekih prednosti. Za anale, tako reći. Jesu. Pa da izvineš za anale, da. Izvini, Končita. 011. Pa 3... da, bre, sa, Končita, bravo, je pa pravi sa. Primjer, jeste, da. Hvala ti, Olivi. 011-308-9399. Halo. Ti.
Halo. Halo, ko je to? Sanja je ovdje iz Barića. Morala sam da okrenem, jedva sam dobila vezu, ali sam uspela. Bravo, Sanja. Upornost se isplati. Pa ne znam na koju temu da pričamo, pošto da ima više tema. Koju pa, god hoćeš. Koju god hoću. Pa ja mislim da generalno što se tiče tračarenja, tračare i jedni i drugi, s obzirom da su vremena takva kakva jesu, da više to nije onako kao što je bilo ranije. Tačno. I da i muškarci i žene, imala sam prisustvo i da sedim i u muškom i ženskom društvu, svi pričaju podjednako što se toga tiče, tako da nema tu neke velike razlike. Dobro. A što se tiče muško-ženskih poslova, ja sam u vezi 4 godine živim s tim muškarcem i nas dvoje, hvala Bogu, nemamo nikakav problem jer on je tu i da uskoči i da pomogne što god da treba. Znači, niti je nešto teško da uradi, niti bilo šta. Dobro. Znači, što se toga tiče, ja mislim da je generalno problem u muškarcima i ženama zato što verovatno ne nalaze odgovarajuće partnere. Tako je, to je tako. Pa tako je, bravo. Problem. Dakle, problem generalno... Ja se ne slažem s ovom. A što? Pa Pera protiv, mora. Ne, ja mora jedan uvijek da bude protiv, znaš. Da. Pa znaš kako, ako uvijek ima neko ko je protiv, onda generalno nema tu što da traži jedno s drugim. Ako tako će, je, pa to je... U principu ti nisam ni slušao, ne mogu da se... Sačekaj, zašto bi meni smetalo ako taj muškarac voli da gleda fudbal, pogledat ću ga i ja? Ako naravno, ga volim, uradit ću to zbog njega, ili će on ide sa mnom lupom u bilsku da pogleda neki romantični tako film? Tako je, bravo. Znači, ne vidim nikakvu razliku, zašto bi se tu pravile razlike. Generalno, mlađi muškarci imaju problem, zato što se zabavljaju sa mlađim devojkama koji još uvijek ne znaju šta hoće. Dobro. A mislim da neke devojke koje su, ne znam, ušle u neke godine ili ne znam, nisu udate, šta ja znam, treba da sad nalaze neke malo starije muškarce koji će da ih razumeju i koji su prošli već nešto u životu. Tako reći. Eto, zato se ne slažem. Ajde, Olivia. Tako reći, neostvareni muškarci i nezreli imaju problem, isto važi i za žene. Pa da, to je, znaš, ono što kaže, možda kad se dođe neke zrelije godine, to je, znaš, kad lupam na Facebooku, Twitteru ili nekad negde se javi devojčica koja je, ne znam, 3., 4. osnovne i krene da kuka kako je život surov. Pa znaš, to je kao, to je to, kao muškarci su skotovi, šta je bilo, ukrote knjigu iz prirode i društva, ne razumem. A onda će ova u 20 kaže ćutiti, ne znaš koliki te problemi čekaju. A ova od 50 sedi i prevrće očima jer ne može rukama da je zvekne jer radi i pere veš. Da. Halo. Halo, ko je? Halo. Halo, ko je Tom? Halo, Vojkan ovdje iz Beograda. Ćao, Vojkane. Evo, ja imam jednu priču za to muško-ženske odnose. Dobro. Nije u suštini problem muško-ženske odnose, nego problem je u tome što žene uvijek traže tu pažnju da im se kaže, e, super ste uradile, odlično je to, bolje od toga ne može niko i tako dalje. Dobro. Dok će muškarac da odradi i da ćuti, nije bitno ili će odraditi u pravom momentu. Ali to kako, znaš šta, drugačiji smo. Jedna priča, onako, pa sad ko se nađe u njoj, nek se nađe. Sveti Sava krene, obuče se u neke ono odore, ide tako i vidi seljaka ore njivu, levo, desno, gore, pravo, kaže ne prvi se tako njiva, nego samo pravo u pravcu sunca i tako dalje. I on posluša, odradi tako i to je to. Nastavi dalje, vidi ženu, čisti metlo, maje, on stiže prašinu, briše prašinu, pa maje dole, ma nema veze, kaže ne tako, polako, skupiš na gomilu, posle to sve baciš. Dobro, ona dobro. Kaže dobro. I presvuče se, krene ponovo, vidi seljaka, ore, njivu, sve ravno, svaka brazda ista. Jeli, druže, ko te to naučio? Kaže, bože, neki čovjek tu pre neki dan reče mi, ja ore ovako cijel dan izgubi, ništa ne uradio. Ka, dobro, evo tebi, nek ti bude rodna njiva, ovo ono. Dođi dalje, žena sve, kuća blista. Jeli, ko te to... Vidim, čisti što sve super. Jeste, ko te pa, naučio, da. Ko te naučio, kaže, pa šta ko me naučio, ja znam sve samo. On. I on kaže, e, ali tako, u buduće muškarac šta god uradi, ima da se vidi žena šta god bude radila, neće se vidjeti. I to je i do dana. A, gleda, slušali ste nacionalnu geografiju, hvala ti puno. Hvala. Ne, ne, Boga mi, postoje stvari koje žene urade, pa si itekako vide, osim ako ne u oko. Pa, to znaš. Ili se stave petice. Samo da zakovamo, pošto idu reklami, da zakovamo. Evo, Gagi RS. A šta je s smivanjem? Mi muškarci moramo da se kidamo i borimo da dokažemo koliko nam je stalo, a žene samo treba da pruže malo ljubavi i pažnje. Naravno, ako muškarac dokaže da vredi. E, a onda ja se tu ne slažem. A pazi, onda dođemo kući uveče posle tog sastanka i ona, ono, da bi ispala fina, da ne bi pokazala što ume, ona dođe, legli kao ja, legli iz vode. E, a moje, ti, Enese... Ti, majki, daj, samo ja da kažem nešto, kad smo već kod toga, ona leži, a ja to. E, moj Enese, moj Pope i vi svašta grebete.
Guarana, antidepresiv. Ok, 17.35, još malo smo tu sa vama u proširenom stanju sastavu, Olivia, Pop i Enes. Pričamo i dalje o tim muško-ženskim odnosima. Dakle, kome je lakše? Muškarcima, ženama, šta je lakše biti, da li muško ili žensko, a boga mi zašto? Ali nećemo teoretično, mojmo da čujemo neke iskustva koje su se vama dogodila. Halo. Halo. Halo, dobar dan, ko je to? Ete, drugari. Ćao, ko je to? Ćao, Miloš ovde, Novi Beograd. Ćao. Slušaj, ne bi o tome kome je teže, ja bi o tome kome je lakše. Ajde. Ja, na primjer, mislim da je vama ženama mnogo lakše nego nama. Dobro, neće kaže u neku ruku se slažem. Da, neće neku... kaže kome je teže, ali vama je lakše. Da. Dobro, a da. Zašto? Pa evo, na primjer, da se vratimo na ovo svetsko prvenstvo i te gluposti. Mm-hmm. Na primjer, Irina. Dobro. Irina. Mm-hmm. Irina nije svesna koliko lako ona može, na primjer, mene da ima. Ej, to je tačno, vidiš? Brate, da znaš da si u pravu. Ha, realno, brate. Ja mislim... Zamisli, na primjer, sretneš negdje Irinu i ona onako pogleda u tebe i namigne ti samo jedan. Pa šta bi uradio, ajde, šta bi uradio? Ja, kunem ti se, kada bi ona došla i to, ja bih rekao, da me pali. Brate, namerno. Ja bi bio onaj lak tip, ja bi ju dao prvo večer. A ja ne bi zato što bi ona posle mene jurila. A ja ne bi, brate, ne bi da budem toliko lak, brate. Ne, mislim, izvinta, Apoloni, molim vas. Znaš, ovo sve frajerčine oko mene, znači ne znaš gde pre da pogledaš. Vidi, ja sam rekao šta bi bilo kad bi bilo. Halo, namerno, bre. Namerno. Pa vukla bi ti se Vilica, bala bi ti curila, koliko kad bi video Irinu. Kome? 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 Ajde već, čao, bre, devojko, pali. Da, hvala ti, hvala ti. Ne znam ruski. Da, halo. Kakaljin, halo. Halo, ko je? Dobro jutro, veseli drugari. Dobro jutro. Jesi ti nama usto, brate, to je najbitnije. Ja sam ustao, probudio sam se baš kad je emisija počela, a ovaj, ja se inače teško razbuđujem, ovaj, ali su me razbudili komentari više nego kafa koju pijem. Ajde da te čujemo. Pa pre svega prezirem generalizovanje, što podrazumeva površno razmišljanje. To razlikujemo se i lepote u različitosti i tako dalje, bla, bla, bla. Neću puno da pametujem. Ne, uopšte. E sad, postoje žrtve i muškog i ženskog pola, postoje žene raspikuće, postoje žene koje stvarno nekad ne umeju i nemaju sposobnost da zatvore usta. Isto tako postoje muškarci, nesposobnjakovići, termiti, trutovi koji ništa ne rade i tako dalje. Tako je. E sad, čuo sam komentar... Ti si od onih što rade po celu noć? A zašto po celu noć? Pa ne, ako sad malo preustao. Ne, nije zbog posla, nego zbog vrućine. Dobro. Jedan vas slušalac je pomenuo kako muškarci nose mnogo veći teret od žena. A ja bih taj teret nazvao psihički poremećaj i seksualna dezorijentacija. Opet ne generalizujem. Sve zavisi od osobe do osobe. Ima nas različiti. Opet, sa druge strane, mnogi da bi se osjećali kao muškarci zasuču rukave, ali nećemo ni ocrnjati. Dobro, izvini, ali moram da te prekinem. Ajde sada ne bismo ulazili u neke duboke teorije. Ne, samo neki konkretan primjer, evo recimo šta je bilo, pa imaš takav stav. Evo šta mi prvo pada na pamet. Vlasnica stana u kojem stanujem, recimo, trpela je čovjeka jedno izvjesno vrijeme koji nije ništa radio. Ona je fakultetski obrazovana žena, radi u jednom kao predavač na fakultetu u Novom Sadu. Žena borac, lavica u horoskopu koja je preuzela odgovornost s sinom i tako dalje. Uglavnom pokazala se kao veliki borac. Ali ono što mi je najzanimljivije u svemu tome, pošto zadnje decenije, a možda i više, žene nose i suknje i pantalone. Dobro. Tako da veliki pozdrav i podrška ženama. Dobro, naravno, sve one koji su borci i koje nisu ono samo da kukaju, da, naravno, veliki pozdrav, a boga mi i respekt. Ajmo dalje, pošto da ne završimo baš ko Olja Bečković, 011-308-9399, halo. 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 Gde ste, bludnici grada Čikaga? Kako ste nas prepoznali? Evo nas! Ne, imaju razne priče, ali ja lično mislim da je ženama mnogo teža. Dobro. Ajmo konkretno. Ako želite da se pomirite, izvini molim te, ako želite da se pomirite, vi koji zovete, Katarina, i želite da se pomirite sa svojim djevojkama, recite im, volim vas, izvinite, evo me ovdje sad kone su... Nema mesta ljubomori, šta je bilo? Ja sam su, evo, čutim i slušam pažljivo šta ljudi pričaju. Nastavi, izvini, molim te, u njihovo ime. I... Ništa, meni samo nije jasno, jedna činjenica da žene se porađaju, imaju menstruaciju svaki mjesec dana. Dobro. Misliš kako to? Ugrađuju silikone. Dobro. Usne, grudi, šta već. A ti tražiš?
piercing, ovo je ono, a kad tražiš guzik... Dobro, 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 okej, rećemo kad tražiš da uđeš na drugi ulaz, neće, da, okej. Pa ne može se ući na mala vrata, momak, mislim, da. Može ako si dobro. Pa nisu uvek mala vrata, imaš neke filmove, pokazat ću ti poslije. Dobro, možem. Hvala ti puno, Đao. Sramost bilo. Izvini. To treba samo da sklizne. Evo, služi Borgo, služi sad ovo. Kaže, osjećam se iskorišćeno sa tobom u krevetu. Reče meni dečko i osta živ. Od kada sam doživjela to, zašto sam mislila da je po svim zakonima nemoguće, mislim da nije ni malo lako. A ti meni kaži da ja svašta grebim. Gle ovo. Stvarno, brazi, stvarno, kakvih vas ima strašno. Halo, ko je to? Halo, ko je? Halo? Halo? Halo, dobar dan. Čujemo se, Pop, Olivije i Enes ovde, ti si? Evo, ja imam jedan predlog. Ajde da čujemo. Pa, na primjer, evo, ja mislim da smo mi muškarci. A druže, ne znam da li si nekad čuo, treba da nas slušaš u slušalici, ne na radio. Stišaj radio, molim te, pošto malo brže idemo od zvuka. Ko ću gani, čovjek? Halo, ajmo ponovo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo, ja imam predlog, ja mislim da smo to mi muškarci. A šta ti imaš, izvini, predlog? Da. Da su šta? Pa na to, da ko treba više ovo... Ja se slažem sa tobom. 7.42... Ne, poučna priča, majke mi jako. Hvala ti puno, 011-3089-399. Ajmo, još nekih 5-6 minuta pričamo, 4-5 minuta pričamo na ovu temu. Dakle, muškarci, žene, kome je teže, kome je lakše, šta ste vi doživjeli u životu, neke konkretne situacije za kraj, pa da vidimo ko je gore prošao. Pa evo za kraj, ajde da ne bude sad kome je teže, ko više tračari i slično. Dajte muškarci predlog, pošto postoje, kao što rekao, dve vrste žena. One koje su skroz u fazonu super, neka gleda fudbal, ekstra, sa drugarima je ovo ono, sve u redu. A to će da traje narednih mjesec dana. I postoje one žene koje su u fazonu, mislim, prokletnik, nećemo vidjeti muža i slično. Šta te žene da rade? Eto, ništa drugo. Crna Sada Gora. Za uši da igraju. To je tačno. Crna Gora, halo. Dobar dan. Halo. Halo. Halo, se čujemo se, Guarana antidepresiva ovde. Ti si? Da. Halo. Da li nas čuješ sada? Ne čujemo ništa. Molim te, samo se stiše radio, samo i slušaj nas u slušalici. Halo. Ajmo još jednom da probamo. Da li čuješ sada? Ok, ništa. Probaj, molim te. Još jednom za Crnu Goru je broj 0608-400-650. Halo. Da. Sad kad si rekao da se uhvate za uši pa da igraju te žene, a šta ćeš ti da radiš pošto ne pratiš futbol? Pa ja ću da ih držim da ne padnu. Da se držiš za uši, ne, da ih držim da ne padnu. Halo. Halo, dobar dan. Htio sam kažem jednu situaciju koja je danas, kažem, malo čudna, ali nema veze. Drugar mi nešto pričao, ne znam koliko je istina. Obično neke žene kad šete onako malo velike, da kažem, kuce, kažu da vode ljubav sa njima. Ja rekao, ajde, marš tamo ovo, ono i tako dalje. Kažu, pa da, znaš kako ti ih prepoznati, ne znam da li možda vi znate. Ne znam, stvarno. Sekujem nokte na prstima. Molim. Ne daj Bože. Ja se smijem, ali nisam ni čula o čemu se radi. Dobro. Dakle, čovjek je ispričao da žene koje imaju velike kuce vode ljubav s tim kucama. Uh-huh. A kako možeš da ih prepoznaš? Tako što seku kucama nokte na... Pa dobro, svi imamo neke ja stvari da koje nas može. Ja ne znam kakve veze ovo kako ima. Nema. Niđe veze. Kako nema. Pa kad kaže žensko, nije samo čovjek. Mislim, ljudsko biće žensko. Ništa, Enes, odjavi se ti. Govorimo različite stvari, da li me razumeš? 011-3089-399. Halo. Ja sam ovde potpuno bespotrebna. Dobar dan. Ne bi da se predstavlja. Nema veze. Pope, imam samo jedno pitanje za tebe. Aje. Koliko puta si izvinio ženskoj osobi? Svaki put kad pogrešim. I svaki put i još milion puta preko toga? Ne, samo kad pogrešim. Ali samo kad pogrešim? Samo kad pogrešim. Greška, aj čao. Evo ga, ovo ja što je. O, Marić, ovo je seksualno. A što greška, šta, ne treba da kažeš izvini? Saznaćemo u nedelju kod Olje Bećković. 011-3089-399. Imamo neko na vezi, halo. Jedva sam vas dobio. Šone, molim te. Otvorio si i zatvoraš. Izborio sam se nekako, evo neću dugo da vas zadržavam, imam samo dve priče, kratko. Znači, zašto je recimo nama muškarcima generalno bolje?
zato što to sam provalio, ne znam da li se slažete, da ovaj, ne moramo da trošimo sate, a samim tim i mnogo love na neko ulepšavanje, sređivanje, da izgledamo ne znam nija kako. To je tačno. Da, drago mi da se slaže sa mnom, Olivia. Mislio sam da ćeš i ovde krenuti da se buniš, ali dobro. Dobro, dalje. A ovaj drugi razlog, što se da kažem, da, ono što me kod mnogih devojaka izluđuje, sad ne znam da li to rade namjerno ili ne, a to sam recimo doživeo u zadnjih godinu dana mnogo puta, pokušavaju nešto od nas da sakriju, ali se to sve kad tad razotkrije, ali ja od toga nemam nikakve vajde pa ih brzo zaboravim, ali ne znam zašto to rade, koji mi je đavo. Bezobrazni. Ne, moram nešto kažem, samo Šone, pošto mi ovo sledeće još dve nedelje radimo antidepresivi i bit će ovo kraj jedne sezone koje je svaku temu Šone imao, bez obzira koju temu smo radili, Šone imao priču kako ga neka devojka ispalila. Znaš, i ja pa ti stvarno... Ništa, u novoj sezoni moj predlog je da napravimo Šonetovu ispovedonicu kao bi poseban potpuno segment. Ne, to reality, to... To biće Pink Šone, novi kanal. To je, nije trebalo ovo da kažem. Nije, ne, Šone, puno ti hvala. Majke mi, ovo je... Hvala ti. Hvala ti, makar to je što sam rekao. Naravno. Šone, da otvorio si ujedno i zatvorio ovaj Goran antidepresiju. Hvala ti puno što si se javio. Ok, zaključili smo svima, nam je podjednako teško kad smo stvoreni za to da kukamo. Ko radi, ne bojim se gladi. Tako da, drage moje, zasučite rukave. Sutra umesite neke kiflice, neki krnkrnkn. Kupite pivo vašim muškarcima u Guaranu i pustite ih da gledaju fudbal, da malo mozak odmore kad već moraju da brinu o nama ženama, jer smo mi nežni i krhki. Naravno, ako ne znate gde ćete, možete sve kod mene. Pope, kaži nešto za kraj. Sutra 22, Brazil, Hrvatska. A pre svega toga, sutra ujutro u 7, dobrojutrnji program Olivia i Enes ponovo sa vama, Pop sutra sa vama 4. To bi bilo to i dolazi Irena Poše, Guarana Party Time, a sada Teddy retrospektiva, šta je obeležilo 7 dana iza nas. Ja ovaj put bežim od miksete da ne bi prekinuo ponovo. Olivia, hvala puno. Hvala vama, dečaci. Hvala i tebi, Pope. Hvala i meni. Vreme je za TDI retrospektivu i osvrt na to šta je najnovije kada su biseri lapsusi poznatih u pitanju. Kao i uvek počinjemo sa jutrom i jutarnjim programima. U jutarnjem programu RTS-a voditeljka Nataša Miljković je ugostila doktora jedne zdravstvene ustanove i razgovarala o tome na koje sve neprijatnosti pacijenti mogu da nalete tokom posete lekaru. Napad je počeo ovako. Nataša, citiram... Doktore, doktore, za vas su konkretno neke stvari govorili. Pacijenti su se žalili da su čak i vidjeli kako se puši baš kod vas. Jel to je istina? Jel dajete sestrama da vam puše u ordinaciji? A jo, pa nije on takav čovjek, samo se ljube. A kad smo već kod ljubljenja i golotinje... Pevačica Mina Kostić, upitana o tome zašto joj se u spotu nalazi go muškarac, dala je vrlo prosto, možda i previše prosto objašnjenje, citiram. Ajde, molim vas, pa šta ako mi u spotu go muškarac? Pa i Mona Lisa se slikala gola, mane. Sećam se kad se Mona Lisa slikala gola, okačila je tada i fotku na svoj Facebook profil i napisala Mona Lisa, slatka, nafuana, mala, bue. Dobro, možda ljudi imaju previše predrasuda prema nekima. Kada su predrasude u pitanju, teško ih je razbiti, ali uvijek ima način. Kakav metod je najavio pevač Đorđe David, citiram. Stereotipe da su bajkeri hladni, bezdušni, morbidni, ćemo razbiti tako što ćemo organizovati svečanu maršutu motociklista pored grobova, Ne, realno, to ako ne upali, ništa neće. Vraćamo se voditeljima i emisijama. U nedelju je Lea Kiš prišla svoj publici, tačnije jednoj mladoj devojci započela razgovor. Ovaj, Lea, citiram. Dušo, zdravo! Devojka. Dobar dan, ja sam Milica. Divno, Milice, kako se zoveš? Pa, Milica. Aha, bravo, Milica, ajde aplauz za Milicu. Ako ste u tom trenutku dobili potrebu da udarate glavom o zid, bez brige niste jedini. A šta se to još dešavalo toliko važno da je osvanulo na raznim naslovnim stranama novine i portala, čućete u vestima retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Na Facebook stranici pevača Šaka Polumente osvanula slika njegovog polnog organa. Šako se za sada brani rečima, nije moj, neko mi ga je podmetnuo.
Sandru Afriku neko na sred ulice u sred bela dana opalio u centru Beograda. Neki motociklista je udario po zadnjoj strani džipa. A sada malo drugačije vesti. Ekipa koja uređuje retrospektivu koristi priliku da sa oduševljenjem objavi venčanje nekada slovne greške, zatim i pevačice Jela Lene. Čestitamo. Ma koga ovo bre zanima? I što se nas tiče, to bi bilo to. Ukoliko i vi uhvatite neki biser ili lapsus poznatih, pošaljite nam obavezno mail na retrospektiva@tediradio.com. Mi vam za sada ovo spremili, pa se čujemo ponovo za 7 dana. Pozdravljaju vas, Marcello i Enes.